Januar je doba godine kada su najlepši oldtimeri bezbedno po garažama. BMW muzej Šimanovci u svojoj stalnoj postavci na Novom Beogradu posjeduje 23 automobila iz perioda od 1959. do 2008. godine. Jedan od njih je globalni raritet BMW 503 kabriolet. Od 1956. do 1959. Bavarci su proizveli, što se tiče ovoga Grand Tourera, 276 kupea i 136 kabrioleta. Predraga, pitamo kako je tekla restauracija automobila koji je proizveden u 136 primeraka Noćna mora za delove, ja bih rekao. Ja sam imao, da kažem, tu prednost ili sreću da sam član u dva oldtimer BMW kluba u Nemačkoj. Jedan se zove oldtimer V8 klub BMW-a i preko članova tog kluba dobijaš informacije, tražiš delove, jer postoje časopisi mesečni, tromesečni, klubski. Znači, tu možeš i da oglasiš šta ti treba i da nađeš šta ti treba. Sreća je bila da ovaj auto, kad sam ga kupio, da je bio kompletan što se tiče eksterijera i ukrasnih delova. Tako da sam ja te delove restaurirao. A što se tiče mehanike, to je malo bolja situacija, zato što ti osmocilindrični motori su ugrađivani u više modela iz tog perioda BMW-ovih i mogao sam da nađem. Recimo, motor je potpuno urađen sa novim hilznama, klipovima i svim što je trebalo tu se ugradi. Trapovi su predtrešeni, sređeni. Isto važi i za enterijer. Tu skoro ništa od enterijerskih delova ne možete naći. Tako da smo to restaurirali. Sedišta i stranice vrata, to je koža, to je rađeno ovde u perfektnom izdanju. Sve je počelo krajem 1953. godine kada je šef prodaje BMW-a Hans Grevenig zatražio razvoj sportskog automobila na bazi limuzina 501 i 502. Inače, model 502 imao je 3,8 litarski V8 motor koji je itekako obećavao. Predraže, BMW je imao nemalo razloga da bude ponosan na ovaj motor. Da. To je prvi osmocilindrični motor u gami BMW-a od kako je počeo da proizvode automobile 20. godina prošlog veka. Taj motor je prvi evropski motor koji je napravljen ceo od aluminijuma. Imao je za ono vreme izuzetne performanse, 140 konja imao, 210 Nm je bio obrtni moment, 2 Zenit karburatora 32 NDX i išao je 190 na sat uz određene, da kažem, modifikacije diferencijala, mogo je da ide i 200 na sat. BMW 503 potpisuje dizajner Albert Graf von Gerz. Kada je automobil predstavljen krajem 1955. godine, čelnicima BMW-a je već bilo odavno jasno da čak i ako krenu u visoko serijsku proizvodnju, njegova cena će biti višestruko veća od Chevroletove Corvette, a takođe biće i viša od glavnog konkurenta Mercedesovog SL-a 300. Zato odlučuju da 503 i njegov srodni model 507, kakvog je, samo da napomenemo, mala fusnota, tokom služenja vojnog roka u Nemačkoj nabavio i kralj rock'n'rolla Elvis Presley, proizvode praktično u malim serijama i ručno sklapaju. Na taj način pretpostavljali su ostvarit će maksimalan profit. Koliko je ovaj pristup bio ispravan, govori i činjenica da je krajem 50. godina BMW bio na ivici bankrota. Treba napomenuti da je ovo prvi evropski automobil koji je imao napredne sisteme podizanja kabrio krova i prozora u vratima po sistemu elektrohidrauličnih motora. A inače, čuveni
dizajner Pininfarina izjavio je da je njemu model 503 lepši od modela 507. 1956. godine cena BMW-a 503 kabriolet bila je 29.500 Deutsch maraka. Za te novce mogli ste, na primjer, da kupite 7 Volkswagenovih buba u osnovnoj opremi ili porodičnu kuću sa baštom u lepom delu zapadne Nemačke. Samim tim, pravi kupci ovog automobila bili su pripadnici elite. Baron Faber-Castell, glumica Zaza Gabor i nemački glumac Kurt Jürgens, pre nego što će krenuti da gastarbajteriše u Jugoslaviji, konkretno u filmu Bitka na Neretvi. Međutim, ovaj konkretan primerak bio je u voznom parku jednog autentičnog učesnika bitke na Neretvi, a o tome više zna Predrag. Ovo je jedan od dva primeraka koji su nabavljeni za specijalne namene vojne policije pri Maršalatu. Oni su služili da ispred kolone našeg voljenog raščišćavaju put i saobraćaj. Da li su iz vojne policije pri Maršalatu ponudili maršalu da provoza jedan krug ovaj auto, nije poznat.